je Astro Python, u prevodu Astro Fijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za januar, februar i mart 2023. godine za osobe koji imaju znak ili podznak u Devici. Vi oko nove godine imate iznenadna putovanja u inostranstvo i dobar provod, neku proslavu. A osim za praznike možda proslava neke veritbe, venčanja, dobijanje deteta ili vaše ili u krugu porodice, uže i šire. U zadnjih par godina neki od vas su se razočarali u bračnog partnera, odnosno partnerke, pa će neki od vas ući u tajne ljubavne veze. A pojačana vam je seksualnost i plodnost u ovom periodu. Pa ako ne planirate trudnoću, povedite računa o tome. Ako ste u zadnjih par godina imali problem sa zdravljem, sada to treba da završite. Odnosno, došlo je vreme da se preispitate gde ste pogrešili i da menjate vaše svakodnevne navike u vezi vašeg zdravlja, što se tiče vaše ishrane, a i sve ostalo, ali i da idete na neke kontrole. Na kraju će sve biti dobro u vezi vašeg zdravlja. U ovom periodu svu energiju ćete usmeriti na poslu. Puno ćete raditi, ali budite pažljivi, izbrojite bar do 10 pre nego što nešto kažete, jer ćete biti jako cinični, oštri i spremni na svađu. Pa ako niste vi šef ili neko na poziciji, onda ćete imati problema sa kolegama i sa saradnicima. Drugačije rečeno, nemojte da se svađate na poslu. I vežbajte toleranciju, kompromis i strpljenje. Savet. Radite što više, ne pričajte previše i saslušajte druge šta imaju da vam kažu u vezi posla. I bit će bolje da date svoje mišljenje kada ga drugi traže od vas, nego da namećete svoje mišljenje drugima. Vaš bračni partner, odnosno partnerka, će imati više para, ali i puno troškova što se tiče doma, porodici i roditelji u ovom periodu. Važi za one mlađe. Unazad par godina, ali i sad u ovom periodu, možete imati privremen prekid studiranja, ali i za nastavak školovanja, u smislu specijalizacije, postdiplomski i slično, a možete dobiti stipendije i poklone. I u vezi nasleđa, možete dobiti nasleđe, unovčiti već dobiveno ili dogovorite se u vezi podele imovine i tome slično. A ovo je vreme kada se isplati da ulažete u banke, osiguranja ili da trgujete sa tuđim novcem, posebno ako je nešto novo. Imaćete dobre i mirne snove, kao i proširenje vaše podsvesti. Možete čak imati i neka predosećanja, što vas, kao dosta racionalne osobe, može zbunjivati i plašiti. Ali vi u zadnjih par godina, pa i sada, promenili ste svoj pogled na svet i sada imate neki svoj originalan pogled na svet i neka svoja originalna shvaćanja, stavova i ubeđenja sa kojima pomalo i šokirate druge. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.